Ostres, Simo, hi ha un vídeo que deixem-ho de buđimo ovaj kamion koji je gledao prethodni video, znao čemu se radi. To je ovaj mališo. Idemo da ga nabuđimo na maks. Sada vidim gdje ću da ga nabuđim. Pa očito neću nigde. Tako da ne bi ja lutao po gradu. Stvari, bolje ovako. Idemo samo gdje su ove opcije. Priština, a u Prištini sam dobro. Enter. Servis, proćemo servis da obavimo. Bam. Idemo. Kabina, ništa. Ovo, pa vjerojatno ima za duple osovina, dobro. Ovo nema ništa. To i ujebem ti. Ubreje. Sa, nije ni loš ovaj kamion, kad malo bolje razmislim. Mali kuku. E, ima kuku. Vratno da on ima i prikolicu. Ne znam ko ostane tu. 140 konja ima ovaj. What the fuck. Stavljamo ovaj najjači. 8-6. Ništa ovaj ne ostane. To ništa boja. Vidjet ćemo. Dimo šta ima od ovoga. Dobro, ti imamo gumećare. Koja je bila? A ova je bila. To je bila, dobro, dobro. Nemaju nikakve manje gume, ali ništa, stavit ću ove. Stvari neću. Ne sviđa mi se. Ne, stavit ću ove pozadi, možda veće neke, ne znam. Ovo ćemo naravno na crveno da stavimo. Da vidimo. Zadnje. Da, i ove ćemo opet. Čekaj, koji su ove? Michelin. Michelinke, dobro, to je to. S obe strane jesu. Dobro. Ja šta sam teo? Teo sam da vidim. Da, ovdje je to, verovatno. A, pa da, da, to je to. On ima inače i ovo. Tako da mora se vuče nešto u ovome, verovatno. Ujeva. Kaj skini ovo? A da, ovo je unutra. Gle ovo. Bajo moj. Stavit ću ga ovako. Šalim se, neću. X. Hoćemo kasnije nešto obučiti. To sad ne. Zato što... Neću da diram ovuća, probam sad njega da vozim kasnije. Drugom nekom klipu, ne sad. Da ga vozi nikakav kakav će biti sad sa 400 konja. 470. I da ujedno nabuđim još ovdje što možda sam nabuđio. Šta je ovo? Ostavi ove. To me ne interesuje. Gle ovo. Može. Ovo je, da, to neću. Ovo može. Gdje će da biti? Ne. Ovdje. To. Tako. Kad malo poboljšam. Neka ovako. I tu ćemo s tim ovo. Da vidimo šta još ima. Ja pojmam sve jedno. Čekaj. Evo ako. To. Šta je ovo? Šta ima ovo? Pizdopalje. Ima i ovdje. Left. Left side. Left. Ovaj ćemo. Right. Tako. Da se vidi. Dobro. Mali šta iza. Ima ovo. To je to na primjer. Ovo iznutra ne diram ništa jer mi je ona, a bojica mi ova ostaje nekako i najbolja. A da, ovu ćemo i dostavimo i to je 28.000 vrića. Da imamo kakav je kamiončić sad.
Sad već kreće. Nema šta, sad već kreće, tako da ono... To je to, e da imam šta mogu da uradim... s ovim. Ajmo sad, dobro. Jela. To ništa. A da, to ništa. Fuca. Fuca. Tada samo ovako. E tako tu na pola. Malo ga izmaknem. Kako da oborim sad ovo? Dobro. Dobro, to je pogled, znači K i... E, K mi treba. Ovako. Naprimer. Tu. K, H, B. H, B. H, B ne funkcioniše otprilike. G, V. I ovo ne funkcioniše, to je to. To je to, znači neće nadiramo ništa. A ja provam sad. Podešavanje svetla. A, dobro, ovo prednje i ovo. Kao ključim sad, uš. Kako izgleda sad? Pukao mi, sad već i kreće lepo. Da stavimo ovo oko na svetlo. Što je ako mislite o njemu? Pišite u komentaru. Da li valja ili ne. A mi ćemo ga istestirati ponovo. U narednom nekom klipu. Da vidimo koliko je dobar. I da imamo da znači šta sam ubacio od sada ovih 470 konja. 80 koliko je bilo. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. A do tad pozdrav.